Десять приятелей, я вас помню, Дусич. Если на мой, то мы снимаки... да, Мачек дома. А виза же новая версия. Виза же новая версия Мачек дома. Сочините. Че много добры. Сочините. Ну что? Да, напишем. Новый скин, сама опять. Видите, ну как вы сделали, трава спас много. Друга. Видите, как вы сделали, другая сила. Дуйзвала. Хочу летим иногда. А рекламу мы рекламу. Но мы еще... А ты склонишься? Могу рекламу. Мы вместе вам касаться. Я хреной. Его. А сколько я не надо? Самого вези. И глядите, может убьете мои будалы. Вы слуги, не твои данные, не твои слуги. И правда, их убьете. А вот я, может, сейчас буду зима того явлю. Ужал все, что будет. Вот что, скином выйдет. Том и Херо. Том Херо. Том Херо собирается. Лешо Лида. Том Херо. Том Херо сидит, да? Хочешь скинуть из вас Том Херо? Ты не появи на оно обычно. А он на истории везде. Это она снимала ранее, а не на ски. Почему он появил в версии? А где? Может, если снимем по этой пути, он старый. Он не жалит сам. Это мальчик, давай его. Ой, Люми, ногу заменили, гляди. Я выкупила пары, гляди. Это вам будет лаку закрыть и ставил. Слишком классно. Ой, ну грубо. Я и добьюсь. О, врачим вас у вас, тревогу. Заходим. Спасибо. Нечего и старый играть. Я сам мало играл, но все много заменил. Ну, это я не сыграла. Так вот даже. И у меня есть женский скин. А знаете, я хуже не вижу женский. Да, это уже женский. У меня все уже не вижу. У меня яблоко! Видите, как будто бы у меня... Как у сисы убежит человек? Сноп. Ты еще сноп. С новым мечом. Я пока Люна любим Сали. Любим Сали. Ууу, шик. Третий у меня. И давай, Люда, пей третий. Тоже видите, что вы спутали Сали, и давай пробуем Зид. Ооо. Ууу, как их болит. Я не знаю, может, убью этого игрока. Обычно не делал. Сейчас мы вот там. И мой супер мочи. Если ты ударил на лаку, может быть, да, ударил бы на эту, то есть, видите, и все не снимало. Копы. Как видите. Видите, размялся, то стало ничто. Так я не хочу приносить, немного заменил. Как будто пара, эй, надеюсь, почти кровь тут. Это мне то, что нам там не снимал. Это будет снова, но может быть, копок у меня. И домой. Бежбе, мак не спутал, не видим. Как не все. Не, вдруг я долго не его. А я сутали. Нет, я даже сам гладал. Так вдруг. Три минуты, а теперь можно и кинуть дальше. Я вкалю мой, если спо опять. Ты можем мы его покупим? Ой, еще нам это. Боже. Смотри, он спас его, не знаю, что. А, не знаю, что. Это вот и женка. Закупляй пары, брей. Нет, нет. Не знаю. Пока не туда идут. Ой, си. Ага. Ой, просто. Ты такие вот дела. Бежи, брей. О, куда ты мой вставила? 5 минут эпизода. Вали колок. Любимый парень вали куда-то. Я команду. Мы можем не сыграть в этой части. Только да. Бежи. Молодой, молодой. Здесь ты сзади вообще, наверное, я как бы много заменил. Буду кучиться. А мог там найти? Не мог. Бьем ага. Бьем ага.
Vrlo kao šutira. Mnogo nego što moj, kako šutira, vidio, to je slica najjača. Samo ih ja pitnem i toga, svih toga. Jej, gdje sam pare kad svih mistic. Kako muzika vrsta dobra. Evo, sad ćemo dobiti, ne možemo ništa. Možemo ovdje dalje. Ne, neće, neće ljubim. Idemo. Neću u taj sunset. Nećemo sad, što mislite, gore. Idemo. Idemo u lubenice. Lubenice, idemo u lubenice. Ti mnogo teško ovdje gore. Kuvar! Bio sam kuvara. Bovom. Eko bovom. Kako nisi skupio ovog ljudnih par? A, ne su da. Ajde, ljudi moji, ima još jedna par. Mnogo zanimljivo. Ajde, kupimo nešto. I da, treba da osvojite državu. Gledajte, sad se ovdje lepovi. Osvojite. 3000 će platiti da... Evo, vidite se sad zajedno ili... Da se ovo pobijamo, pa da bude naše. Ako što vidite, to je sad naše, sve što je belo, to je naše. Vidite, to je naše. Možemo platiti gdje se dajmo da... Čisto onako da se sluši u lebu da li ovdje. Brod ćemo osvojiti, naši brod. Nismo brod osvojili. Da, samo smo čistili ovo od ovdje. Dobro, to je iskus. Nemamo. Skačemo u... 6 minuta epizoda. Skočite, idemo. Idemo. Šta ćemo dobiti? Ne, možemo! Idemo, trči. Velika budala. Nemamo, ovo sam ranije počeo, nema veze. Idemo. Kad sam čuo tvoja mama? Razbio sam to pričinu. I to. Koko. Sve ih razbio za zemljete. 12 kilova, 13 kilova. Ako ne. Prvo idemo sporo. Pošto idemo sporo. Ovi. Kontirno. Možda poslije idemo brzo. Ne možem ni ovo. Tako zate, šta je ovo? Evo, ajde ćemo pokažemo ovaj običan svet. Sto puta mi ste ovdje. Evo ko običan svet, meni je to dosadno, što se vidite. Mislim da sad je to svet, ali možete ovdje gore spopnite. Mislim, malo mi da sad ovdje će ulazim da imam, uglavnom. Eto! Lele! To je mnogo dobro mačko, ovo je kao svojno život vidim. To ne može ovako da gradim, u tom životu. Kako si se dario, rate? A ja smisli ima pet. Kako da to da zgubim? Stave me. Stave me. Ima. Ima što ne. Ja se ću vam pokazati da mi ženski skin. Vam pokazati. Kako? Ne znam, mogu da kupimo. Zašto ne mogu ja da se potnem? U glavicu. Au. Da ćemo malo igrati jednu partu ženske. Što ne smisli. Kako se deruje? Evo bi trebalo da se borimo. Tum. Kako je razbio? Kako? Ovo je mnogo zanimljivo. Ovo je mnogo zanimljivo, brate, igrice. Ajde, šutni. Šutni. Da, ti si ne radio. Ja se zaslužio sam na budali. Ajde. Udari ga, bre! Kako da mu ubio? U njemu. Može ovdje liku. Ubio niko. Ja ću mi pokazati na ženski. X. Ima ljubno, evo ko ženski skin. Imam samo dalje skinu. Gdje ću ovdje ljubi. Ako njemu pokupio sam to, kino na takvi. Ovdje je, ovo je mnogo zanimljivo, ovdje je jedan bela. Ajde idemo ljudi moji, treba spasimo ovo kuće. Ali to je mnogo teško.
Treba da kupite gradnju, možete ovako kao ono. I to je mnogo zanimljivo. Tam. Kako to sve izgleda? Kilovi na kilo. Kilovi na kilo. Sada da se rime. Šan se mi rime se. Ajde bre, kopaj ti. Ti ne smiješ da kopiš. Kup mene zbiš. Šta je bilo? Šta ti je bilo? Živo ovdje bilo. Tako? Tako? Skam se puta i dobava ljuta. Ajde! Ko znam? Drugi grad, važno grad. Tomo! Kako sam da tu išli prvi? I opet ostrevo, šta je ovo? Ajde malo građan se povesti. Sad trebamo se popnemo gore. Da, treba se popnemo gore. Ovdje sam ljubom lupao. Udario sam se. Ne znam gdje je zagravio se. E ovdje negdje ovakvi cevi sam se gledali negdje. Puuu. Znači, ja sam ovako plašao. No, ne, svi mi plašite ovako. Te, ja sam plašao da vidim tu. Ja sam se samo plašao i čekaj tako skaču. Znači se da je plašao. Mnogo mi je zanimljivo i zbrade bre zanimljivo. Tom, kako bi se, Tom Hero, tu ćete pače, ona se pojavi tu. Kuku šeski gole dijene. Hello. Tu! Sabe, ti smo ne zbaša. Uuu, kak se udaraj. Tuuu, upnu pod. Upnu pod. Neki drugi put ćemo idući bolje za jedan svijet. Dobro, da se ponete. Ajde. Sve ne možem, to kupujem, brate, šta je ovo? Tam, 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 bobom. Bobom, ja ne znam šta sam rekao. Kako sam bobom, ovo? E, pišem na ljudima koliko traju stvari. To kad dobijete magnet, ne pišem. To se igra malo i oni stari. Ili udari se. Ćao bro. Tiš me da biješ. What? Vodim, pare. Ovo skoro se razbija si. Ti se mi ovo razbija. 57 kilo. Sada mi poći s njima kao neki. Jednako. Pa da mogu ovo ćem gledati. Obrim sve, tu smo sve kupili. Idemo ubijem, ovo budali. Vidi roze. Vidi roze, što roze. Hvala se vama. No je to za žensko, nije za muško. Evo, kako se prati. Čak za pare. Dakle, zakupila sam zašto pare skoro da si vjede. Da, ali nikom neće zakupio si vjede pare i jedan kakviju. Da već potrebno sad ustiti. Kako je sada? 3 minuta. Nismo jedno dobili. Ne možemo to potrebno. Magnet. Ja i magnet. Možemo zakupimo pare. Znači vjede. Idem ja ono. Jej. Ovo nisko kupio pare, kao to bude zlato. Da, bude pare. Sve su pare da ima ovdje. Ovdje ko uradite. Ovdje se nešto koje za njim ima ovdje pare. Nemamo više magu. Ne, nije ovdje. E! Idi, iskuši da bijemo njega! Ajde, ajde se mi držim, još malo. Drži, mačak. Nekoliko kilometra. Ešte, ako preživimo, neću ovdje, ulazim. Ne može da preživimo. U kore ljubim, prijateljško. Želite na sreću. Ne, to brusko. Ja mislim da se kod ubije. Samo tako, čini se, kapao sam. Save me. Dalje me, save me. Ajmo da bi se kako otključili. Ajmo. Ili čest, kada vam je spod. Ne, bože da se svodi čest. Zašto? Nisko dobio, nisko dobio. Zašto nisko dobio?
Ovo ću zlako izgleda. Kako izgleda ovaj? Nisam ovo liko ima. Oh my god. Zemlja. Odeo. Dobro, dobro. Utopio. Ima par za to. Lele. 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 Ovo možemo vidjeti. Imamo nula. Imamo nula. Imamo sad da gradimo. To se može. Zajdu gradimo. Joj, pije pivo. E, ne pije pivo. Ovo bih mi se dati svoj. Ajde, ovo da uradimo. To bi se razbilo. Razbilo smo to, to je našo. Koliko imamo ovo? 80. Još 20. Uvijek. Mapu! Gdje mogu ti ovo? More je naše. Što se nam niste gledali, to je to. Svode isto naše. No map. I no klika. To je naš brod. Sad još ovo. Kupimo. Da bi neko se gledali. Da bi se gledali. Da bi se gledali. A tu sam. Kako se gledali? Nije, sve sam se gledali. Ono sam dijamanti da mi traži. 2000 pare, sine. Ide braviti mi to. Braviti što je ne. Samo to. To nije fair. To nije fair. Četiri, ne, dajde. Sve za novu mapu. Sve za novu mapu. To sam, ne? Ili... Osvorili smo novu mapu. Jej. Sad se borimo. Da, sad se borimo. Ibo! Go! Sad treba se borimo, nije kako je tako njegovo. Možda se borimo, 17 minuta epizoda. Ovo će trebati na 30 minuta. Jer je mnogo zanimljivo. Znači, vidite. Tu ono obično, postavljene zamke. I možete... Ovdje možete zakupiti pare tako. Sad nije moglo da zakupiti tako pare. Ubrati brod, to nije bilo zamka. Nekad bi imao što drugo. Pazim ljubim nego sve. E sad mi nego sve, samo ovako skačem. Vidite, to samo ne mogu. Razbi, razbi, lupaj, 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 lupaj. Sad više ne što. Trebamo opet. Ako se udarimo opet da mi to radimo. Ići. Gdje se dažem toga? Ajde. Vidite postavljeni zamki, vidite ti vidite. Opravno u njegov svet. Ovo je skoro će gdje ima kulika. Skoro će gdje ima ovo. Tako, vrlo tako. Pošto vodili nismo. Tamo jače da lupalo. Treba jače lupamo. Još nimamo. Znaš što to je mama? Pa ja idem da se njema. Ja idem da se njema kada. Da, ne, da, da. Opet ulazim da se staje da to je. Opet. Bijemo se! Idi! Na nismo kubili. Ajmo. Crveno je zamka da ima ako igrate ovo. Uuu. Da bi došli kao. Neću kao igrati. Da li kao? Pa... I ovo da je sreko i da se pokojamo. Nijemo njega se. Opet sreko njega se. 19 minuta bi gada. Sada se bijemo. Kako se nije. Oslobodi ga! Nisu ko oslobodio! Jasno nisu ko oslobodio.
Eto, kako bi se oslobodio? Kako bi se oslobodio mačak? Možeš da ga oslobodiš. Možeš da ga oslobodiš u ovoj epizodi. I sad, na ovoj sveta. Nika. Opet sad skodimo. Sad skodimo. Ali već, jem bar 20 minuta epizoda. Lupaj, lupaj, lupaj. Nisam ispio, izbacio nas. Zašto bih ti što? Ne znam što bi. Eto. Nisam to ne. Ajde, ako bijem ovog već. Bravo. Dobro, dobro, dobro. Bio sam. Nisam ni jedan put ispitio. Ajde. Sad rak ne izvučim, pa ja ne ispitam. Eto, izadeš mu ka. Izadeš mu, baš spokojno. Sve je u naš. To ljudi moji. Tako. Tako ljudi moji. Ulazimo u novi set. Je, evo ka novi set. I to. Sada je baš upadim ovog mačka. Ljubo. Ti. Osvojili smo neti vrsta. Jep, što se su? Mog mačka! Mog mačka. Nije kako se vrita. Ali je mi njegovno. Mislim da je malo tako. Se pre dobra igrica, ovo baš ti ćemo vidjeti, pa možemo se igrati. Baš dosta se vidjeti budu. Ovo si sve neko live. Znači, jedan pa sam se imao live, ali na YouTube. To je trebalo mnogo minuta. 39, pogledajte tu epizodu. Pa znam kako mi još treba, spratite se na tešnji uči, zato patite za nas mene, već sam. Ja sam brati izbrudljao za ovaj igricu, nisam čuo. Ne stvari što sam ne pričam. Brati predobu. Zakupim pare, eto, tamo. Tu. Ćao. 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 Ujemo. Pa sam da treba upio. Pa sve sam ih razbio. Ajde namre nas ugadim. Nisam ću ovako. Ej, ću više igrati i save me. Znam da je save me. Dijelite. Nemojte da se pisati ako se ne stepe like, ubitite. Čekaj, nema kako je mapa. Ovo mapu smo slonili. Dobro. Uuu, brate, mnogo dobro mapa. Kako je slatki. Kako slatki. Oće, ovo slobo. Da smo imamo 20, dajmo da. Samo ovo ćemo nemoj kupiti. Svi zajmo. To, svi prebijemo. To je sve naše. Vidite, to je sve naše. Dodajmo. Dodajmo. To je sve zapak se ne zbete uvijek. Ubitite, pati se uvrši, mi će naučiti, mi će šer i šer. Zato je pati zvon sa mene uvrša. A više mesu krabite na ovom da se ne da prespratila sam. Dobar dan. I se vidimo u sljedeću prvi. Ćao!